Još jednom dobro jutro, dragi gledalci. Kao što sam obećala, ja i Saša smo popili kafu, ispričali smo se, Saša mi je doneo njegovu legitimaciju. Ja kada sam otvorila, ja nisam mogla... Šokirala se. Šokirala sam se, mislim, ostao je lik i dalje. Ali kosa, boja kose, nije više ista. Ali moramo da kažemo, Saša drži liniju. Pa to tačno. Zato što ja sam vežbao do vremena korona, nek do januara. I prestam da vežbam i ne mogu da idem dok god se ne cepim. Za vakcinu, naravno. Jeste, znači za vakcinu si. Pa ja sam za sve vakcine ovog sveta, zato što farmacija je toliko daleko otišla. Zamislite, recimo, da nije bila izmišljena vakcina za... Kako se zvala ono? Za variola vera. Ne samo variola vera, pre toga je bila one boginje... kad je rad bio drugi. Male prvi, boginje male su bile, boginje, da. Da. Ljudi su umirali od toga. Pa neću da se i od tuberkuloze, recimo, koja je danas nepostojeća bolest. Tako je, a migracija na stanovništvo je velika, tako da se mnogi bolesti vraćaju. Vakcina nas štiti za sve. Saša, da se vratimo nakon Broza i nakon Modne revije, kako je došlo do saradnje? Sarađivao si sa mnogim estradnim ličnostima, sa najvećim imenima. Ja nisam teo, izvinjaš, da prekidem. Sad teo ćeš ti ili ja? Samo da kažem, sarađivao si sa najvećim imenima, je li tako? To je bilo posle Broze, gotovo ne, da ti kažem. Isključivo sam bazirao svoj posao, svoj mozak i svoj rad na svoje, to kako bi rekao, za svoj rad, za svoju firmu i to. I onda te 2000-te, proklade, kad je bilo bombardovanje Beograda? 99. Su bombardovali ambasadu kinesku, moj lokal je bio preko puta ambasade. Ništa to se nije desilo, sem što su otpale one metalne pa rešetke što se spuštaju i jedno staklo se razbilo, ali više nije bilo to to. I onda sam ja otišao, bolje mi je bilo da ugasim trenutno brend, nego da tako nema ljudi, ne krize. I prosto sam dobio ponudu da odem da radim na RTS kao kostimograf u Brdarevu, što je meni bio veliki izazov. To je prosto neko, i to mi je bila još jedna škola, još jedan, malo te nešto kaže ljudi, fakultet životni. I to, taj rad u takvoj jednoj zajednici koja zavisi mnogo toga od tebe samog pa do tvojih asistenata, i ta jedna širina u tom radu. Eto, i tu upoznavanje divnih voditeljki, na pokojne Dušanke, kako se zovem, onaj lepi glas, baš u nas je uvijek imala, pa Stahu Novković, pa sve tako te ljude koji sam ja gledao na televiziji i prosto sad ja tu radim, svima nešto im govorim, ti to, ti to, ti to, nestvarno je. I dalje se osim malim. Uvijek sam pred tim ljudima, takvim ljudima, potpuno bio izgubljen. U smislu mentalno, kao pogubim se. Kako si se opredelio da sarađuješ sa poznatim ličnostima, tačnije sa našim pevačicama, da kažemo? Pa prvo me Deja navukao na tu priču i bilo mi jako ugodno, finansijski i ovako upoznavanjem, a onda ide Broz, pa onda ide RTS i posle RTS-a sam imao jako uspešan period uz Ekstri. Zaista sam tu negde sebe onako upoznao sa fabrikom, sa radom mas proizvodnje, što se kaže. I bila su mi, i putovali smo po sajmovima mode, Pariz, Milano. Baš je bilo lepo to vreme. I ne znam, tako, krenuo sam sa Sekom. Ona me je zvala, tačnije njen bivši muž, dečko, Zoran, koji je rekao, molim te, ja moram da se vidim s tobom, ti moraš da radiš. Ja žemo, ne mogu ja da radim više to, kao to je bilo dok sam bio mlađi. I ja pristanem na to, u emisiji jedne na Pinku kod Boška, sam se kladio sa Boškom direktno, da ću napraviti od nje čudo. I sad već kad sam to rekao, kao da tebi sad kažem nešto, da ti obećam javno, i ja počnem sa Sekom, to je bila 2007. ili 2005. Ne mogu da setim. Crno i zlatno. Ne,
posle to, ona je tad izgledala užasno. I zato sam rekao Bošku, vidiš kad ja uzim kako će ona da izgleda. I zaista, na seku sam potpuno skinuo sve one nadogradnje, one nohte, sve ono što je ona bila u tom crno i zlato više nije postojalo i bila je potpuno, kako se zove, sviđa mi svoja devojka. Da, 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 kad je imala ono afro frizuru. Jeste, afro frizuru, sve to, a Miki Panković je to na, tad, ne, na igle za štrikanje uvio. To je bilo čudo. Mala crna haljena izgledala je potpuno ono afroamerikanka. I od tad seku sam radio jako dugo, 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 dugo samo nju. I onda me zvala Ceca da joj radim uše. I tu sam razbio to uše kao i svi što smo radili. I Mili, i ona, i ceo taj kompleks ljudi, kako bi nazvao, grupa ljudi je dala sve od sebe. I ja sam bio vrlo ponosan na to uše, na njen beli kostim. Izašla onako potpuno drugačije. Ili je do tad nosila Zvonka Markovića, koji radio dečko samo likre. I te haljine, tako, taj, kao fazon. Meni se to nije dopadalo. Mislio sam da ona treba da bude potpuno drugačija. I uspalo mi je. I prosto sad više to ne radim. I teško da bi ikad pristo. Mislim da mi je lepši moj rad u ateljevu. I posao sa klijentima koji nisu estradne ličnosti. Neko, što sam stariji, to sam modno ozbiljniji. Neko, sazreo sam, a pogotovo sad u ovo vreme korone, kad sam izbacio ovu liniju, tu sam u stvari video i video sam reakcije ljudi. Zaista sam negde postao klasičan, jednostavan, čist, što sam ceo život teže i o tome. Da. Kaže mi, Saša, po tebi, koja je najbolje obučena žena u Srbiji? Jao, jako teško sam... Najstilizovanija, ne mora sad da obično... Biljana Srbljanović, odmah ću ti reći koji stopa, jedna, a opozit svemu tome jeste Jelena Karleuša. I to je to. Koja je neverovatno u svakom trenutku toliko lepo obučena. Toliko Jelena? Jedna zgodna žena, s obzirom Jelena da ima prvo, dvoje dece. Toliko zgodna. Da. Da je to bezobrazno. Jeste. Bezobrazno je za gledati. Šalim tako se. Bila je. Mi je gošća u mojoj emisiji. Ja sam rekao, znaš šta, ja sad moram da te pljestim po toj guzi. Ili znaš šta, neizdrživo je zgodna. Da, čak i ako je sama priznala da je imala problema sa viškom kilaže. Jako imala jeste, problema. To se po meni lično nije videlo jer ona visoka. Zato što si dobro uvek jeste. Ona baš je visoka. Ona ti je prava ličanka. Nema tu šta. Jeste. Kao. I jeste. Kao takva je, naš, kažu, ko Međid. Pusti Međida, ovaj Međid sad idla kao... gazela jebate, neverovatno. Jeste samim tim i mnogi je kopiraju, ali ja mislim da ne može niko da iskopira. Pa znaš kako, kopiraju ove nove pevačice, ali one su kratke. Kako da ti kažem, one su patuci ovako, zdravo što je bilo. Tako da ne možeš ti, moraš da imaš visinu da nekog kopiraš. Jeste. Ona Jelena je zaista visoka, devojka, 1,80 m, ne znam koliko, 1, 2, ne, možda i nema, 2. Izuzetno je visoka. Izuzetno je visoka i sam time... Naš, pojava je. Pojava je kad dođe i ono što god, ja kažem, pa ona da obuče krpu od faksa, ne znam, ljudi znaju, nekad su se deterđenti prodavali u kesama, ukrasim ga uz te najlonske, pa onda bio faks i onda si mogao napraviti suknju od tog detetu. Eto, što kažem, može džak da obuče, uvijek će izgledati lepo. A što se muškaraca tiče? Jako malo. Gotovo niko. Slagat ću te. Možda postoji neko. Možda neki sportista. Pa sportisti svi. Zato što i da ne zaboravim, da, i da ne zaboravim za dresove. Kreirao si dresove za našu reprezentaciju fudbalsku? Kreirao sam, međutim, dresove nisu, ne dresove. Uniforme za predstavljanje koje trebalo da bude. Kao za dress code. Pa da, da, dress code. Ja samo imam, nažalost, ono jednu sliku, kako se to zove? Pa tu je bio trener i svi ti iz uprave neki, eto.
za reprezentaciju. Znači, možemo da kažemo... Ali ja sam radio mnogo bitniju stvar, olimpijadu u Londonu. E, da. To sam radio i to sam radio sve sportiste, to je bio Novak, tu su bili svi koje znamo i ne znamo, recimo. Svi naši olimpijci. Možemo da kažemo u stvari da su generalno sportisti najstilizovaniji? Pa jesu, fudbaleri su zaista kao iz Voga. Ono, u omo Vog, idemo. 1, 2, 3, to su oni, svi. Svi kompletno. Pogotovo oni koji igraju u inostranstvu, koji imaju taj dodir. Da, nekad im mrzim, zavidim, ali ne. Ali ono, kad se sretem s njima, ja kažem, sram te bilo, pa kako možda ne nosiš to? Pa šta fali? Ja kažem, pa fali što ne nosim ja. Saša, ko su kreatori u Srbiji koje cenite? Verica Rakočević. Znaš, to je kao da pitaš videli koga... Old school, znači. Da, old school, recimo, kao kad bi pitao Italijana koga voliš, sve će ti reći Donatello Versace. Zato što Verica je žena koja ima, ali ima tu italijansku energiju i taj govor rukama i objašnjavanje i sve to. I zato što je ona žena, ne mora ona sad da bude trend. Jer nije ni bitno da li si trend ili ne. Ona je žena koja je ovde dovela iman. Direktno iz Milana. Njenu reviju u Hajatu su radile najpoznatiji modeli tih 90-ih. Ja sam bio... drug kao i sad. Potpuno je to nestvarno. Znaš, da ti imaš takve žene na sceni, a živiš u Srbiji. Da. I da si se prodala stan svoj da bi platila te žene, pošto je sponsor ispalili. Naravno, ko što si ispalili. Velika hrabrost. Velike, velike. Prvo zato što je sjajna, ona mi je broj jedan. Dobro, Aca Joksimović to sad on više i ne radi kao, ali on je kao Yves Saint Laurent, a od novih, ne znam te nove, ima ih toliko mnogo. Oni se množe, prosto u Srbiji ima više dizajnera nego pravnika, lekara recimo, medicinskih sestara. Tada svaka druga budala, da moram već biti tako prost, sebi daje pitat, ja sam dizajner. Pa čega? Kako? Šiješ te stvari, zašto, niko ne zna zašto. Jeste. Saša, cijela ova situacija sa COVID-om nas je definitivno sve pogodila i emotivno, pogotovo tebe koji voliš da putuješ. Jako. Tvoja destinacija je Italija, to znam provereno. Evropa, može, cijela Evropa. Da, ali najviše voliš Italiju. Najviše Italiju. Dobro. Volim posle Italije Berlin, Nemačku, ali Berlin samo i Francusku. Znači, ta tri grada i te tri zemlje su meni ono alfa i omega, ali Italija je moj alfa i omega mog života. Pretpostavljam da si se jako teško i loše osjećao za vreme COVID-a, emotivno. O čemu si razmišljao i šta možemo očekivati od tebe u budućnosti? To je moje pitanje. Kako sam idiot i nisam na vreme produžio svoje hrvatske papire. To je broj jedan, drugo nije bilo letova. Bio sam u fazonu, pa idi pešice, idi vozom. Ako možeš, samo idi do to da se bolje osješ. Neko, imao sam osje da ću izaći iz te neke mini depresije ukoliko samo to odem. Da napustim zemlju i da odem tamo gde će biti lepo. I na kraju krajeva sam završio u Egiptu iz razloga što sam želeo samo da odem, da ležim na plaži i da mi mozak bude na otavi, što kažu ljudi. I stvarno mi je tako bilo 7 dana sam odšao. Dobro, makar si se odmorio. Šta možemo od tebe da očekujemo sada u ovom predstojećem periodu? Pa, prvo, da se vakcinišem ja lično i želim svima ljudima da se vakcinišu protiv korone, a i protiv gripa, naravno. Ja ću prvo da odem sad u decembru u Italiju, da napunim energiju, malo da taj šmek Rima ili uopšte tog zapada osetim, a onda ću da, već sam, ne ide u glavi, već znam šta ću za prolećnu kolekciju, vrlo će biti drugačije od ove zimske. Ova zimska je bila onako kaputi, malo kostimi, malo neke haljinice. Sve tako bilo
60. A ovo, boga mi, neće biti tako. Biće onako, neće biti sad cveće, ali biće neki fluo momenti. Evo, recimo, kao ovaj konj, ta boja je sad aktualna, kao ta boja zelena, a siva je opet vraćena, ali ona lepa siva, grafit siva. Pa nema više boja. Bela boja, normalno, ono se podrazumeva. Ja već imam, kako će izgledati moje nove majice u beloj boji. Znači, možemo svašta da očekujemo. Pa možda, tako ja radim te mini kolekcije i uvijek je ograničena serija. Recimo, ljudi pitaju, kao što nemaš više majica? Pa ja živim u Srbiji, ja nemam da ja napravim između 60 i 100 majica, 80 recimo. Nemam potrebu uopšte. Pitom, majice moje uopšte nisu baš jeftine. I zato ne želim da imam lagere, neke besmislene. Da ti ne ostaje. Saša, ja ti želim puno sreće u daljem radu i neizmjerno ti hvala što si, pošto znam da ne ustaješ rano, što si ustao rano, da budeš tu i sa nama i sa našim, naravno, gledalcima. Hvala tebi. Ja sam ne zadovoljen, nego evo sad glupo to, ali ja zaista sam oduševljen kako ti radiš, kako ti izgledaš, da se ne lažemo i meni je bila čast. Hvala, kada Saša Vidić pohvali, to je onda to. Dragi gledalci. Dragi gledalci, tako je. Hvala ti, Saša. Hvala te. I želim ti puno lepih momenata i lepih putovanja. Naravno, a vama, dragi gledalci, osmeh na lice. Maska. Obavezno. Popite polako jutarnju kaficu i naravno budite uz našu emisiju i uz televiziju Happy.